mislite da odemo pronaći novogodišnju jelku, da ju ukrasimo kako bi nam Deda Mraz kasnije mogao ostaviti poklone ispod nje? Da, juhu, juhu! Ali vani je hladno. Ne brini, Misifu. Čiribu, čiriba, rukavice, šal i kapa nas grije i pokriva. Idemo. Idemo, drugari, neka svako pronađe drvce koje mu je najlepše. Meni se ovo sviđa. Ne znam baš, ali ovo meni nije zeleno. Wow, prelepo je! I ove male zvezde! Meni sva drva izgledaju isto. Tati, imaš bradu. Tati! Misifu! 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 Wow, ovo baš izgleda zabavno. Stižem! Juhu! Izvini, Misifu! Juhu! Jupi, jupi! Juhu, juhu! To je čarobni prolaz! Juhu, juhu, jupi! Wii! Kakav je to bio zvuk? Zdravo! Deda Mraz! Deda Mraz! Zdravo svima! Deda Mraz! Uđimo unutra i pripremit ću vam toplu čokoladu. Kako ste došli ovamo? Prošli smo kroz čarobni prolaz. To znači da ste vi ove godine odabrani da mi pomognete prenositi poklone deci. Da, pa to je sjajno! A kada idemo? Sada! Rudolfe, ovo su naši pomagači. Zdravo, Rudolfe! Poletimo! I prvi poklon ode! Moj red, moj red! Sada sam ja na redu! Već smo stigli kući. Hvala vam na pomoći, drugari. Sada imamo prekrasno ukrašenu jelku punu poklona. Otvorimo ih! Otvorimo ih! Gde je Deda Mraz? Srećan Božić! Hvala, Deda Mraz! Još završni dodir i bit će prelepo! Čiribu, čiriba!
brini se, Misifu, to je samo papir. A? Šta je ovo? Šta je? Lilin novi salon lepote. O, hajde da pođemo, Misifu, hajdemo, molim te. Ne znam baš, tati. Mislim da to i nije baš najbolja ideja. Hajde, Misifu, odlično je. I stvarno smo dugo hodale i baš bi nam prijala jedna masaža. Ne. Hajde, Misifu, molim te. Dobro, tati. Ali ako nešto pođe po zlu... Ništa neće poći po zlu, sigurno. Wow, kako je lepo. Čekam, Monin je ovdje. O, kako sam zgodan, mnogo ti hvala, Lili. Najbolje da krenem kući. Zdravo, Lili. Zdravo! Wow, kako ste zgodni. Morate da probate Lilin novi salon. Odličan je. Da, idemo. Ćao, Lili. Zdravo, drugari. Na šta ste došli? Ja želim da promenim izgled. I ja, i želim masku. I ja želim masku također. I opuštajuću masažu stopala. Da, mnogo smo prehodale. Važi, sedite lepo ovdje. Najpre šeširić. I jedan tebi, Misifu. Idem da vam pripremim masku. O, malo je pretekuće. Dodat ću još malo ovoga. Mnogo bolje. La. O, krastavci za opuštanje. A sad si ti na redu, Misifu. Odlično. I napokon krastavci. Dobro, sad ću vam promijeniti kosu. O, kako sam zgodan. O, Lili! Misifu, tebi ću staviti ove ponoćno plave tonove. Dobro, sada mora odstajati neko vreme. A tebi ću da skratim kosu, ali samo malo, ništa ne brini. Važi. Ne mogu više da sečem, Lili. Jako sam umoran. Ne brini, ovo nam je zadnje šišanje danas. Dobro onda. Oj. Ništa. Molim te da kosa ponovo naraste. O moj Bože! Koja duga kosa! Napokon je prestala da raste. Nije još gotovo. Probat ću da rešim ovo sa kečkama. Vreme je da skinete masku. Ouch. Izgleda da treba još malo vremena. Pustit ću male ribice da vam grickaju stopala. Hej, drugari, vreme je za masažu. Ne želimo da radimo, jako smo umorne. Ne. A šta ću sada da radim? Ogledalce, trebam još ribica. Vrlo dobro, bit će spremne za minut. Odlično! Čiribu, čiriba, stvorit će se veliki akvarijum, a ribice će biti jako gladne. Kako je ovo lepo. Odlično! Krastavci van, možete otvoriti oči. O, društvo, izvinite. Uklonit ću brzo ovaj akvarijum. Momenat, moram da vam skinem maske.
maske. Au. Ups, izgleda da se maska previše osušila. Misifu, stani! Moram te okupati da vidimo kako ti se boja primila. Pa da! Tati, rekla sam ti da je ovo loša ideja. Lili, šta si to uradila? Izvinite, drugari, izvinite!